pripadne njima. A što se tiče drugih podela u svetu i ovo trenutno što imamo stanje na Bliskom istoku, jednostavno tu opet zbog politike YouTube-a ne smem da komentarišem onako kako bih ja hteo da komentarišem, ali oni što su 29. godine izazvali svetsku ekonomsku krizu, koja se odrazila na čitav svet i pojavu fašizma, potom i finansirali isti taj projekat Hitlera 30. pa drugi svetski rat i napravili holokaust i zločina sopstvenim narodom, upravo ti prave sve ovo što se trenutno dešava. I mislim, to ako nekom nije jasno, stvarno treba se zapita gde živi, šta radi, u kom pravcu će se stvari odvijati. Definitivno zemlje BRICS-a će postati jedna vrsta kontrateže Evropskoj uniji kao ekonomskoj zajednici i sigurno će imati prioritet na ove sastancima G8, recimo, ili G20 i generalno strategije koje se prave kao tako. To ćemo već videti na nekom sledećem samitu koji se bude održao u Davosu, jer zaključci sastanka u Davosu su uvek vezani i za oponente ili kontrateža. Vidimo da Putin sada ide prema Severnoj Koreji, dakle, jednostavno ima svoje interese u tom kontekstu. Indija podržava isto tako, Brazil prećutno, ali on je tu, Venecuela će se sigurno priključiti svemu tome, jer je i ona zemlja pod sankcijama. Dakle, mi pričamo o velikim prostranstvima i prosto zemljama sa ogromnim resursima. Ako postoji s druge strane bar jedna država u tome, a postoji, ima ozbiljnu tehnologiju prerade tih resursa, mi ćemo imati strašne ekonomske disbalanse i moram sada da umešam i tu svoju profesiju koju si spomenuo na početku, dakle, doktor hermetičke astrologije, dakle, moram da umešam astrologiju, ja sam najavljivao i pre nekoliko godina da Uran kada dođe na sazvežđe Algol u Biku, M je što je u Biku njegova debilitacija, M kada dođe na Algol će napraviti ekonomski kolaps, evo ga, trenutno je na korak od Algola, zajedno sa Marsom će doći na Algol, i to je već krenulo, erupcije vulkana, zemljotresi, nekakve kataklizme koje će biti vezane za požare, žitnica, hrana, industrije će dosta pasti sad u ovom periodu i svakako ekonomski sistem.